U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi postoje dva informatička kabineta u kojima se odvijaju časovi informatike i tehničkog obrazovanja. Škola se u skladu sa mogućnostima prilagođava novim tehnološkim trendovima. Od prošle godine imamo i interaktivnu tablu, ima dosta projektora koji su ugrađeni po učionicama, ima prenosivih, tako da mislim da tu nastava je na dobrom nivou što toga tiče. Postoji u školi još jedan informatički kabinet koji je u malo boljem stanju nego ovaj, ali se nadam da ćemo i to uspeti, jer znate kako, tehnologija napreduje, programi zastarevaju, kompjuteri su roba koja se troši, tako da svakodnevno se dešava ili neki novi kvar ili nešto zastarelo, tako da je zaista potrebno dosta ulaganja. Zahvaljujući mesnoj zajednici Stara Pazova, jedan informatički kabinet obnovljen je sa 4 računara. Ovo su najsavremeniji računari koji se mogu sad trenutno kupiti. Tu nam je win-win izašao u susret, pa smo ih dobili po diskontnoj ceni. Vrednost računara je 24.500-600 dinara, a do saradnje došla direktorka i član saveta, pa u nekim neformalnim razgovorima smo došli do toga da u kabinetu fali 6-7 računara, ali mi smo sad bili u mogućnosti da obnovimo ova 4, a vidjet ćemo do godine da još ta 3-4 računara, pa da ovaj kabinet bude kompletno opremljen. Tehnologija menja način života i rada, isto tako modifikuje i sistem nastave. Težimo da bude princip jedan učenik, jedan računar. E sad, naravno, finansijski je to zahtevno za škole i onda svaka donacija, svaka pomoć je naravno dobra i dobrodošla. Ima nekih, otprilike 10% izmena i u nastavnom planu što se tiče petih razreda, a isto se dešava i u šestim razredima, znači menja se taj plan i program, svake godine po jedan razred donosi nešto novo. Informatika je značajna za dalje školovanje jer je sada sve kompjuterizovano i ovi novi računari omogućit će bolje uslove za rad na časovima informatike, koja je od ove školske godine u 5. razredu obavezan predmet.